Jeste provalili, jeste čuli sad da, da postoje veštačka inteligencija s kojom možete komunicirati na Google, znate za to? Jeste čuli za to? Nope. Stvarno postoji i sad ću vidjeti te fotke, ja sam sad zaboravim, zaista je lansirano je da možete da pitate šta god hoćete, tipa da napiše sastav, kažete hoću sastav u Srpsku za 7. razred na temu, tu i izbaci. Čak će zameniti ono osnovne akcije, te programerske, može zameniti. I mi smo ukucali vaša imena. Da vidimo šta izbacaju o stočke prigenci. Znači, da smo bliži majmunu. Marmun, pa da. To je zanimljivo. Da vidimo, samo da vidim šta imamo ovde. Veštačka inteligencija, fotke. Mislim, pošto je očigledno je tek u povoju taj projekat, ali zaista sad je pomama na svetu i često je server blokiran. Nešto, chat, GPT se zove, tako nešto. Zaista, ne znam da li tu maski za toga, ili ne znam ko je, neka velika ono priča. Bukvalno kao veštačka inteligencija s kojom komuniciraš u real time-u i daje ti odgovore, piše ti sastav, tek za pesmu možete napiše. Je li imamo fotke da vidimo za goste? Dejan, ja sad ne vidim. Ja ne vidim ništa. Ukucali smo Dejan Matić, pevač, i kaže Dejan Matić, poznati srpski pevač, počeo svoju karijeru kao član grupe Južni vetar. Koja je najbolja pesma Dejana Matića? Subjektivno, ima mnogo popularnih pesama, nije htjela se zaljubi u vojnika, ne daj se Inat i ne mogu bez nje. Ne daj se Ines ili Inat. Da, ali znači, da li Dejan Matić ima brata? Da, Dejan Matić ima brata, njegov brat se zove Goran Matić, on je također muzičar iz grupe Južni vetar. Pozdrav za Gorana. Da, pozdrav za Gorana. Iz Okejbenda. Mi se znao da krijete trećeg brata, okej. Okay. Idemo dalje, ovo je za Dejan bilo. Šta imamo za... Nešto šta izbacujemo, da ne veruješ. Ajmo dalje, ja stojim ovdje pošto ne vidim iz daleka. Sljedeća fotka. Edita je pevačica iz Bosne i Hercegovine, poznata po svom učešću u raznim muzičkim takmičima, kao što je BH Eurosong. Prelepno. I BH ima talena. Predivno. Objavila nekoliko albuma i singlova. Kaže, s kojom pesmom je nastupila na BH Eurosongu? Molitva, verovatno. Ona je također bila finalista, preporučavam da pogledate internetu za više informacija. Koja pesma je najveći hit? Kaže, da se volimo, ne traži ljubavi, ne mogu bez tebe. Te su bile popularne u Bosni i Hercegovini šire. Ne traži ljubav. Ne traži sine. Znači, ne možda veriš, mislim, bilo to random, ono, kao generiše neke informacije. Mislim, ovo je sad neki znak, majke mi, zato što imam duetsku pesmu Ne traži ljubav se zove, koja će sljedeći godin biti dama. Stvarno? Viš da nije džabe veštačka inteligencija, on zna šta mi ne znamo. Ajmo dalje. Šta piše za sljedećeg gosta? Ne znam koji gleda. E, a nije pomešala Editinu sestru, nije? E, to je, mi ukucamo ime i to što izbaci. Ajmo sljedeća fotka. Milica Teodorović pevačica. Poznata pevačica iz Srbije, ona je karijeru počela kao deči pevač, a kasnije se proslavila kao pop i folk pevačica. Njeni najveći hitovi su Ne brini, ne traži ljubav. Sve je isto, samo njega nema i crno-beli svet. Jeste rekao Milica Teodorović ili se učinilo? Ne, Todor. Ali je to Milica Poslovogavića. Ajmo dalje. Šta je za nekog sljedećeg? Ja stojim ovdje, stvarno ne vidim belu mačku. Ne vidim niku, stvari, dobro je. Da li se je stupila na Eurosongu? Ne, piše da si učestvala u Beoviziji Sunčane skale, Budva, Fest i Mesa. Milica Teodorović nikad nije stupala na Eurosongu. Ona je jednom osvara prvo mesto na Beoviziji koja se koristi izbor pesme za Eurosong, ona nije se kvalifikovala za Eurosong, ali si pobedila na Beos. I kaže, kako je pobedila, nije otišla, pa kaže, imaš pravo da pobednik nacionalnog takmiča odluči da ne učestvuje na Eurosongu. Ili da nije u mogućnosti. Tako da ne vereš šta pišu. Ajmo dalje, ovo je bilo i za Milicu. Znači, šokiran sam. Znači, dimo šta imamo još ovdje, ajmo brzo. Da ne čekaju. Nermin, pobednik prve sezone takmiča Zvezde Granda u Bosni i Hercegovini. Osvojio takmičenje 2010. godine. Pa kaže, on je rođen 2003. znači sa 7 godina je pobedio na takmičenju. Mi pitamo kompjuter, kaže kompjuter, izvinite, nisam primetio da ste rekli datum rođenja, Nermin Hančić nije mogao biti pobednik takmičenja sa 7 godina jer je takmičenje emitovao 2010. godine, on je rođen 2003. Molim vas za oprost zbog neispravnog odgovora. Oprostit ćemo ti kompjutere, ako možeš sve da nas ubiješ. Ajmo dalje, jednim pritiskom na dugme. I za Radeta će osjećati im šta piše. Ko je Radeć Osić? Ne mogu pronaći informaciju u glumcu koji ima Radeć Osić. Morajte da li ste unijeli tačno ime ili se radi o drugoj profesiji. Kada je rođeno 84. Izvinjam se, ali dalje nemam informacije. Kada je sad izbacio film Ko živ, ko mrtav. Izvinjam se, ali ko što sam rekao, nemam informacije. Da vam ga obavestimo. Znači, tek se razvija. Tek se razvija. Au, kako ludilo. Možeš sad direktno... Jel možeš sad direktno da ga pitaš ovaj... Kompjuter? Da. Pa mogo bi, ali ne sad samo to moraš da ukucaš na Google. Pita ga ko je Sonja.
Nismo čuli za Ognjena. Nisam za sebe stavio, ali za sljedeću emisiju, pa ja to za goste.